Dobro večer, dragi gledalci. Želim vam Radomir Cirjović iz studija televizije Kanal 9. Dobro došli u emisiju Otvoreni ekran. Eto i brzo proleti vreme i ovog petka ćemo se družiti zajedno sa jednom novom temom i sa jednim velikim i uvaženim gostom. Na današnji dan, 27. novembra, takozvani Crni petak, kupovna navika započeta je u Sjedinjenim američkim državima, proširila se na ceo svet i na Srbiju. Nažalost, Crni petak imamo i danas u Srbiji u drugom pogledu, vezano za obolele od korone i vezano za upokojene, kao posledica virusa. Kako je svetska shopping histerija postala i srpska praznična čarolija, uprkos aktuelnoj epidemiološkoj situaciji, ove godine se od Crnog petka, koliko čujemo, ne odustaje. S obzirom na aktuelnu pandemiju koja nalaže ograničen broj ljudi u objektima, tržni centri su odlučili da ovog puta produže praznik na više dana uz najavu da su popusti kod nas prisutni od 20% do 80%. Neki trgovci naglašavaju da su osim mera koje su preporučene od strane nadležnih institucija implementirali i dodatne mere u saglašnosti sa COVID-19 sigurnosnim merama od strane Centra za bezbednu kupovinu nezavisne sertifikovane švedske kompanije koja procenjuje bezbednost shopping centra širom sveta. Da li to tako, vidjet ćemo, a kako ćemo se ovih dana ponašati takođe ostaje da uvijek imamo na umu preventivne mere koje su propisane, koje ne bih opisivao, već to znamo što kažu svakodnevno se ponavlja. Evo, mi smo i večeras odložili smo masku zato što smo napravili odgovarajuću distancu. A i kako temperatura pokazuje kod mene i moje gošće, hvala Bogu, večeras smo, barem nas dvoje u studiju, bezbedni. Zato tema večerašnje emisije nosi naziv Potrošači u čeljustima korone. A moja uvek rado viđena gošća je Jovanka Nikolić, pravna savjetnica Asocijacije potrošača Srbije, jedna od vrsnih diplomiranih pravnika, elokventni stručnjak sa kojim je zadovoljstvo večeras pričati na temu koju smo dogovorili. Dobro večer, želim dobro i došlo u emisiju. Dobro večer i hvala vam na pozivu. Osim što ste mi ulepšali društvo, nadam se da će gledalci kao i uvek biti zadovoljni sa vašim edukativnim, da tako kažem, odgovorima koje ću vam postaviti. Obzirom da je i vaša želja kao i moja, i vaše organizacije i moje organizacije da kontinuirano, što kažu, edukujemo naše potrošače, naše građane, kako bi se što uspešnije i kvalitetnije i stručnije oduprli svim, što kažu, naletima koji dolaze iz negativne pozicije trgovaca, negativne pojave od strane pojedinih trgovaca. Koliko je Crni petak popularan u Srbiji i u kojoj meri se potrošači mogu, kako kažu, uz atraktivne cene opremiti od glave do pete? Popularan jeste. Pokazali su redovi. Iako su potrošači mogli da ostvare tu svoju želju za kupovinom ili niskim plaćanjem cena i online putem, što znači da nije bilo neophodno sve to ostvarivati odlaskom u tržne centre ili u same butike, u zavisnosti kakvu robu je ko želeo. Zato što ne samo tokom ove godine i tokom pandemije i ranijih godina online trgovina postoji i ostvaruje se. I postoji zakonodavni okvir koji omogućava njeno ostvarivanje, pa i usled određenih akcija, sniženja, pozivanja na određene rasprodaje ili slično, pa tako i na današnji dan. Širom sveta ljudi su, može se slobodno reći, masovno naručivali putem interneta, jer procenat sniženja su mnogi brendovi oglašavali na svojim sajtovima. Kada je u pitanju odeća, obuća, kada je u pitanju bela tehnika, kada su u pitanju usluge, vi ste mnoge usluge danas mogli ili ćete moći sutra da rezervišete online putem. Naravno, kada se usluga vrši, onda idete da vam se izvrši usluga, da li je to neka kozmetička ili bilo šta drugo. Takođe, ne znam koliko su se odazvali potrošači, a bilo bi dobro, imaju još nekoliko dana ispred sebe,
kod onih brendova koji su pozivali da će od određene zarade koje budu imali danas, naravno bit će sniženih cena i tako dalje, ali će određeni procenat dati u humanitarne svrhe. Pa neka i to bude povod potrošačima da možda kod tih brendova potroše svoj novac. Što ne znači da mi već formirano potrošačko društvo želimo da još na neki način hvalimo i da ljudi treba tako da žive, ali postoje mehanizmi da ostvarimo sve te svoje želje koje su takve kakve su u ovom 21. veku u naglašavam potrošačkom društvu koje je neminovnost. Svakako. Međutim, Crni petak je idealna prilika, kao što ste rekli, za veću kupovinu poput tehnike, nameštaja za kuću, zimske odeće i obuće. Online kupovina ima svoje, što kažu, prednosti, ali i mane o kojima ćemo kasnije govoriti i moramo ukazati na našim potrošačima i na određene negativne pojave prilikom kupovine na daljinu ili izvan poslovnog prostora. Tu naravno nisu podložni stariji potrošači, nego uglavnom potrošači, što kažu, mlađe dobi i intelektualci koji barataju sa internetom. Ali danas kada sam otišao da snimim ponude i cenu gasnih peći za centralno individualno grejanje, pošto imam peć 30 godina staru i već je počela, mislio sam da ću se provući ove zime, ali izgleda neću, morat ću izdvojiti značajna sredstva. Nigdje nisam naišao na popust i bilo koje druge pogodnosti. Da li su cene robnih zaliha na rasprodaj zaista niže i na koje zamke potrošači treba da obrate pažnju, u koje upadaju, pošto nije sve ono kako piše. Nije, nije. I to je pokazalo... Pa to malo pojasnite našim gledalcima, čisto da imaju jedan vid upozorenja. Tako je. Ono što svaki potrošač treba da zna, jeste to da naš zakon o zaštiti potrošača, posebno zakon o trgovini, jasno definiše na koji način svaki trgovac, svaki taj poslovni prostor koji izlaže određenu robu i prodaje, kada vrši prodajni podsticaj, kako sme i po kojim pravilima. Zna se šta je rasprodaja, samo na primjer pred zatvaranje radnje. Zna se šta je akcija. Akcija može biti na određenu robu i količinu robe. Ako je veliki popust, kao što ste pomenuli na početku, na primjer 80%, pa on sme biti samo na količinu, na jednu petinu robe ili više od jedne petine robe u radnji. Također, akcija može trajati najduže 31 dan, nezavisno od ovog današnjeg dana o kome pričam. Sniženje. Postoje sezonska sniženja koja se odvijaju dva puta godišnje samo i propisana su zakonom krajem decembra do polovine januara i u julu mesecu. Znači, to je model koji smo preuzeli sa zapada i koji je dobar, jer on ti govori na neki način da su to sezonska sniženja. E sad idemo na dalje uputstva koja su jako važna potrošačima, a to je da kada vide cenu, naravno uvek mora da stoji prethodna cena i ova koja je snižena. Potrošači koji analiziraju tržište i na neki način se ponašaju kao tajni kupac Mystery Shopping u svom životu redovno, analiziraju cene u radnjama i prate, čekaju popuste. Oni su nam pokazali da, bez obzira na to kakva je cena bila ranije, vrlo često prodavci vrate ili stave novu cenu pa je prekriže kao da je to cena koja je bila stara i onda vrate na cenu koja je ranije bila kao novu, tako da popusta uopšte i nema. To su prevarne radnje. Također, prevarna radnja je kada na rafu vidite određenu cenu, a onda vam se na kasi kaže da je to greška, da niste dobro videli, da nije dobro obeleženo. To su već dve stvari za koje imate pravo da se obratite direktno tržišnoj inspekciji. A kazne su ogromne za trgovce. Od, na primjer, prema zakonu o trgovini od 500.000 do 2 miliona, prema zakonu o zaštiti potrošača od 300.000 do 2 miliona, različito. Ono što je jako važno, vrlo često trgovci uskrate da daju važno obaveštenje. Bilo šta što je bilo na akciji ili sniženju, ne podleže drugačijim pravilima o reklamaciji. A oni vam kažu da nemate pravo na reklamaciju, tako da ne. Imate pravo na reklamaciju i na sve. Jedino kada nemate pravo. Kada su vam označili da je to roba s greškom i da je ta roba snižena zato što je sa greškom i da nema
zamene jer nema više te robe i to je jedan komad i tako dalje, e onda naravno znate šta ste kupili. Korektno ste obavešteni i nije vas doveo niko u zabludu. Tako je, to je najvažnije i ukoliko je to trgovac ispoštovao, potrošač zaista ne sme da zloupotrebljava neka svoja prava u tu svrhu. U tom smislu, kako ste rekli, hvala vam na ovako jednom iscrpnom odgovoru i baš je edukativan, baš ako gledalci pažljivo slušaju, sigurno će promeniti dosadašnje svoje navike vezano za kupovinu u ovakvim uslovima. Dok i u Americi i u Evropi tradicija gde se sve proizvode na taj dan prodaju po znatno nižoj ceni. Svi proizvode. Kod nas je to selektivno. I do 70% je u svetu sniženo. Kod nas su to često prividna sniženja, iako se radi o velikim zalihama robe, ovo što ste komentarisali, ja sada samo potkrepljujem vašu tvrdnju sa ovom činjenicom koju mi u Prosperitetu, u Udruženju za zaštitu prava potrošača imamo na osnovu žalbi potrošača od prošle godine, na primer, gde, iako su bile velike zalihe, a sad će biti daleko veće, ali tako, zbog situacije, s obzirom na epidemiju, zbog čega se mnogo manje pazarilo nego što smo to ranije činili, čini mi se da trgovci često koriste jedan trik, kao što je, na primjer, neku robu zaista snize, ajde da kažemo, i do 70%. Ali to je jako teško pobrojati, nije neka naročita količina, rekao sam, na primjeru, jedne gasne peći. Tako je. A pojedinu u paketu za 15-20%, što mi kao potrošači ne vidimo odmah. Tako je da je to jedna šarenolikost u pogledu sniženja cena. Kada će naši trgovci imati svetsku kulturu prodaje? Potrebno je vreme. S obzirom na to da od 2002. godine... I dokle ćemo čekati samo vreme, postoji li nešto drugo? Čekat ćemo dugo. Koliko god ovo zvučalo kao jedan pesimistički odgovor, on nije pesimistički, nego je realan. S obzirom na to da od 2002. godine intenzivno pričamo o zaštiti potrošača, informišemo potrošače, pričamo o potrebi za donošenjem zakona, pa i donetim prvim zakonima 2002. i 2005. godine itd. Iako su određeni standardi kvaliteta postali još u staroj Jugoslaviji, moram da naglasim ovaj period od 2002. godine. Tako da, sada je 2020. 18 godina traje ova neka i borba udruženja potrošača da donesemo sve dobro iz sveta, a sve dobro naše uzdignemo ili podsetimo na to naše, mislim da je neophodno još mnogo godina da prođe da bi se trgovci ugledali. E sad, postoji druga stvar, tehnologija koja je ubrzana, mladost koja dolazi i koja traži odgovore brze, traži svrhu u svemu, traži proizvode koje može lako, koji će mu biti lako dostupni, koje može lako da kupi. Taj mladi svet ubrzava ovaj proces koji je trajao tako dugo i ubrzava onda i pravo, jer pravo mora da prati realan život. Tako da, u određenim segmentima dostupnosti robe, načina kupovine robe, nismo toliko daleko od sveta. Ali u pogledu kvaliteta robe koja nam dolazi, po sniženim cenama, takozvanim sniženim, ili po stvarnim sniženjima, jesmo daleko. Ali ne toliko daleko kao što smo bili 2015. i 2016. Mislim da smo sada ipak malo brže. Ova nesreća u ovoj godini nas je malo i ubrzala, zato što više ne kupuje samo populacija do 35. ili 40. godine putem interneta, više ne prate sniženja samo ti okviri godina, već i mnogo stariji, pa se onda interesuju kod svoje dece ili unučadi, kako mogu da ostvare. Jer zaista povratne informacije jesu takve da je populacija koja ima preko 60 godina se interesuje za sve ovo o čemu pričamo i nije daleko od ostvarivanja da li same uštede. Postojala je bojazan plaćanja karticama, postojala je bojazan podizanja novca na bankomatima. Verujte, sada to više nije tako. Te posljedice se osjećaju i putem online trgovine koju ste spomenuli na početku,
ima svoje prednosti online kupovina, ali dok ne pregledate određeni proizvod, ne možete da sagledate na njegove karakteristike. Tako je. Posebno da li vam je poslat toalet papir upakovan u kutiju prve pomoći, što smo imali po internetu. Tako je, prevarne radnje. Prevarne radnje, strašne, to je banalnost, teška. Težak lopovluk i bezobrazluk. Jeste. Pom je tehnički uređaj ili nameštaj sasvim drugačije kvaliteta, materijala i sl. Tu treba da skrenemo pažnju našim gledalcima, odnosno potrošačima, vezano za online kupovinu. Kada će elektronski način trgovine zaživeti u pravom smislu? U pravom smislu reči. Na prvom mestu. Potrošači, ako se odluče svesno, onda snosi odgovornost da kupuju od fizičkih lica. Fizička lica koja prodaju robu putem društvenih mreža, bilo koje društvo, i dosta dobro je reklamiraju i dostupni su nam svi. Najbliže naše okruženje kupuje tako robu, moje i vaše i bilo koje, svesno to radi. To je roba koja može biti i visoko kvaliteta, ali i vrlo niskog. Ima niže cene. Tu se ne primenjuju pravila ni jednog zakona, niti zakona o zaštiti potrošača, niti zakona o oglašavanju, niti zakona o trgovini. Jer kupujete svesno od fizičkog lica koje samo ima mogućnost da putem svog profila na društvenoj mreži to pokaže. I posle ugasi profil? Nema. Može da ugasi profil. Može. Poslednje vreme i ta fizička lica posluju, mogu slobodno reći, posluju veoma dobro. To je kao neki ugovorni odnos takvog fizičkog lica i onog koje naruči robu i želi da kupi i izlaze u susret potrošačima. Znači, njima ne ide u korist da na neki način tu svoju dali dodatnu ili jedinu zaradu unište. Međutim, potrošači ako žele da ostvaruju svoje prava po zakonu o zaštiti potrošača moraju da kupuju od pravnih lica, bilo da je to internet kupovina, bilo odlaskom u radnju. Pravna lica su ona koja su registrovana i uvek mogu da provere njih na APR-u ili na sajtu Narodne banke Srbije. Mi smo imali situacija raznih, između ostalog, gde su fizička lica prodavala robu. Ali i nismo mogli da nisu isporučivala ono što je potrošač, na primer, poručio. Ne možete stati na put, ali možete ako razmislite. Ako određeno fizičko lice nabavlja robu u većoj količini, negde je skladišti. Kada je skladišti, možda je započeo taj svoj rad ili tek osnovao preduzetničku radnju ili će osnovati. To treba da istraži tržišna inspekcija. Postoje odredbe zakona o trgovini na koje se uvek da li udruženje potrošača ili sam potrošač može pozvati, gde tržišni inspektor onda proverava i vrlo često se vidi da tu jeste postojao određeni vid poslovanja pravnog lica ili preduzetnika. U tom smislu, bit će kažnjen, prekršajno odgovoran taj, potrošač neće imati satisfakciju u smislu vraćanja robe, jer tržišna inspekcija neće rešavati problem potrošača, ali će se takvi na neki način naučiti kako treba da rade i da posluje. Ono što je jako važno, isto tako, jeste da svaki potrošač snosi odgovornost i svog nekog ponašanja. Kada mu se dopremi roba, on mora da je pregleda. I ne sme da potpiše ukoliko ima određenu... Ali, Jovanka, imamo tu jedan problem. Naprimer, kada roba stigne na vašu adresu, ekspres pošiljka, jel? Da. Ovi žure, oni jednostavno nikad ne sačekaju da vi raspakujete robu. Tako, to je drugi aspekt, jeste. To je drugi aspekt na koji treba ukazati našim gledalcima. Šta u tom slučaju? I ako dođe do, izvinite, dobili ste robu koja odgovara, saobrazna je vašoj poručbeni, ali izgubila saobraznost zato što je oštećena tokom transporta. Kako vi kao potrošač da ostvarite svoje pravo na relaciji trgovac vi ili na relaciji vi ili ovaj koji vam donio robu? Postoje dve situacije. To dajte malo pojašnjenja na situaciju. Kada trgovac šalje preko svoje kurirske službe i tada taj kurir je u obavezi, naravno ne znači da svaki put to uradi, ali u obavezi da sačeka i da se otvori šta god. Jer nama se potrošači žale da 90% neće da sačekaju. Tako je. A kada šalje, i tada potrošač ostvaruje odmah svoja prava, znači kada trgovac šalje preko svoje dostavne službe, ne preko dostavnih služba, da ih ne nabrajam sada, službi, da ih ne nabrajam, a znamo koje su,
nego naglašavam, ima svoju, svoj kurira na neki način. Da. Tada se na licu mesta, on mora da sačeka, otvara i ne potpisuje ukoliko postoji oštećenje, jer onog momenta kad roba dođe u ruke potrošača, potrošač je odgovoran. To stoji u zakonu zaštite potrošača i zakonu obligacionim odnosima. Naravno. Ali kada preko kurirskih službi redovnih registrovanih pravnih lica se dostavlja roba, tada to momentu je potrošaču teže. Jer istina je sve ovo što govorite, da i mi koristimo te dostavne službe, ne možete da izjavite tu reklamaciju jer se on ograđuje, samo vam isporučuje, uzima novac. E tada nastaje muka potrošačeva i samo je na dobroj poslovnoj praksi trgovaca. Poruka je našim gledaocima da i u tom slučaju ne prihvate robu dogod ne bude imao mogućnosti da izvrši. Jeste, međutim, praksa je pokazala da neće te kurirske službe kao pravna lica neće da vrate samo zato što ste vi rekli da je nešto oštećeno ili neću da prijem. Mali je broj slučajeva. Ali imam drugi način kako da se taj problem reši. Ja ću vas podsjetiti. Dakle, ja kao potrošač imam pravo da odustanem od kupovine na daljinu izvan poslovnog prostora, odnosno online, tako što ću tražiti popuniti obrazac koji sam trebao da dobijem za odustanak od kupovine, pa treba to koristiti kao instrument. Da, međutim. Potrošači bi to trebali da znaju. Ako je dobio, na primjer, ima pravo da odustane u roku od 14 dana. Ako ne dobije... Ako ne dobije, ima pravo u roku od godinu dana. Zato da poručimo našim gledalcima, eto da u ovim specifičnim slučajima, kad se radi o kurirskim službama, ako neće da dozvoli da vi otvorite paket koji ste dobili, robu, da vi izvršite uvid da li je to ispravno, da li nije oštećeno, jednostavno, odmah odustanete od kupovine. I niko vam ništa ne može, tako ste se zaštitili. Tako je, ne može vam niko ništa. Se slavite s ovom dopunom, jedan vid da bude. To je iskustveno ovako. Može biti. Znate šta, generalno, odredbe zakona o zaštiti potrošača kada je u pitanju kupovine izvan poslovnih prostorija su vrlo primenjive i one su jedine, ne, ni podaštavamo ostale, ali jedine koje su jasne i jednostavne i za sad se primenju samo u zavisnosti od toga da li se potrošač seti ili da li je dobio informaciju. Ali nisu dovoljni edukovani naši potrošači, zato je ovom prilikom večeras apelujem, dragi gledalci, na vas. Znači, koristite taj instrument odustanka od kupovine na daljinu izvan poslovnog prostora. Danas je mene kontaktirala baka jedna iz Beograda. Pitao sam zašto iz Beograda, imate tamo potrošačku organizaciju u Beogradu. Rekla je, eto, da me pogrešno ne bi shvatili, da ja sada favorizujem moju organizaciju potrošača Prosperitet. Dobila sam, kaže, vaš broj od Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, jer se neki drugi ne javljaju kolege. Opet, to je njihova stvar. I o čemu se radi? Ona je prevarana za neki masažer u vrednosti od preko skoro 1000 evra, tako što je došao na kuću, znači ni koronavirus ih ne sprečava što se tiče prevarnih radnji vezano za kupovinu izvan poslovnog prostora. Da. Više ne zovu hotele na piće i na eventualno koji sendić što zovu ručkom, nego dolazi na kuću i onda kaže, pa šta, kako ste to prihvatili? Pa on je, kaže, mene obrlatio tako, kaže, ja sam student i nemam šta da jedem, ajte, molim vas, kupite, ovo će biti sve u redu, tako da. Da po tom pitanju date određenje. A baš ovo što ste rekli, to što je on koristio, i rekao da je student, da nema šta da jede. To je baš definisano u zakonu zaštite potrošača, da ne sme da se koristi lažnim ili možda istinitim izjavama koje će izazivati potrebu kod prosečno inteligentnog potrošača. Empatiju, išao je na sažaljenje, na empatiju i tako dalje, ali je time izvršio prevaru. I to je isto kažnjivo, prekršena odgovornost, postoji propisana i novčana kazna. Ukoliko, naravno, potrošač prijavi ili udruženje potrošača u ime samog potrošača. Ono što je najvažnije, potrošači, sada u vreme ove pandemije, svako snosi odgovornost, iako me veoma, mogu slobodno reći, pa i nervira ta rečenica gde kaže se svaki put putem medija i upućuje poruka da svako snosi odgovornost. Naravno da svako snosi odgovornost, ali isto tako je neko dužan da vodi. Taj neko je država ili gradske vlasti, lokalna samouprava. U kom smislu? Pa u smislu da ne može niko da dežura na pragovima građana i da prati da li će neko doći, ali može da omogući kroz informisanje da se i ovim aspektima informiše, pa da se potrošači, posebno stariji, upućuju na to da nije jedina zaštita
maska i alkohol koji će se prskati na ruke kada se nešto dodirne, nije jedina zaštita da stari sugrađani ne izlaze iz svojih stanova, nego upravo i poziv da kada vam neko dolazi pa nasrtljivo nudi određenu robu ili uslugu, ne treba da komunicirate. Ko pristane na to svesno? Ili ko pristane na poziv telefonom, pa da onda dođe taj neko u njihov prostor, onda taj je dužan da zna. Iako pristani potpiše ugovor. Opet ima onih 14 dana za odustanak ili godinu dana ako nije dobio obrazac. Tako da uvek postoji neko rešenje i nije sve nerešivo. Kada smo pomenuli već zaštitu i ovu celokupnu zdravstvenu situaciju, jako je važno da možda ono što smo pominjali u martu mesecu, a tada je bio tek početak i nismo imali ovoliko testiranih, zaraženih, obolelih i preminulih, uputimo apel, jer zaštita potrošača podrazumeva stvaranje okolnosti zdravog, normalnog funkcionisanja i življenja i neugrožavanja tog istog života, a to znači da država, u ovom slučaju lokalne samouprave, obezbede koliko je moguće čišćenje ulica, dezinfekciju prostora, ulaza i ostalog. Sećate se da smo pričali da toga nije bilo dovoljno u martu, u aprilu ili već u kom mesecu, a sada ga nema pored ovolikog broja zaraženih, obolelih i ostalih preminulih, nažalost. Hvala na ovom upozorenju. Dragi gledalci, vidite kako vreme brzo leti, pogotovo kad imamo ovako elokventnu gošću. Ja verujem da vas rado gledalci slušaju, ali vas molim, obzirom da imamo jako puno stvari, jeste brzo proleti vreme, ali što više da edukujemo naše potrošače, pa ćemo ići sada malo sa kraćim odgovorima. Može. Slažete se? Slažem se. Kod tehničke robe pojavila se manipulacija sa garancijom. Da. Trgovci neki daju 2 godine saobraznosti, a garancije prenose na proizvođače. U stvari, on ne daje 2 godine saobraznosti, jer je to propisao zakon o zaštiti potrošača, tako da je to obmana potrošača, da potrošači znaju to, objasnite. I objasnite kada garanciju prenose na proizvođače, je li to jedna od manipulacija koja bi mogla znatno da bude iskorišćena u vreme ovih praznika, na primer, što ih zovu poznakom. Ono što je najvažnije, zakon garantuje svakom potrošaču garanciju, to jest te 2 godine zakon štiti potrošača. Sve preko 2 godine može da daje trgovac kao garanciju, a to znači, ako kupujete tehničku robu i ako vam trgovac daje garanciju na 5 godina, onda je okej. To znači da vam daje 3 godine preko te 2 koje vam stvarno garantuje zakon i samo zakon. Ali da ne može da ga prenosi na proizvođača? Naravno, to je sad drugi aspekt odgovora. Tako je, ne može, trgovac daje garanciju. Još jedna važna stvar. Garantni list ne isto što je garancija. Garantni list ne mora da vam da u tom momentu kada kupujete. Ali ako tražite, mora da vam da. I u garantnom listu sve piše. U garantnom listu piše ovlašćeni servis, kome se obraćate za izjavljivanje reklamacije i tako dalje. Prenošenje na proizvođača, ne. I ne može da vas šalje kod proizvođača. Pošto je takva ponašanja suprotno, konstatovali smo zakon o zaštiti potrošača, jer je trgovac uvek odgovoran za garanciju i saobraznost, zašto tržišna inspekcija takve nepoštene prakse slabo kažnjava, koliko mi imamo informaciju? Tržišna inspekcija se uvek žali da nema dovoljno kapaciteta, te je, znači, kvalitativno i kvantitativno onemogućena da reaguje, pa reaguje samo na one svoje godišnje redovne planove koje ima. Ovakve stvari apelujemo da uvrsti u redovne plan. Koje ima svojstvo potrošača i koje pravo ima potrošač? Kratko. Fizičko lice je lice koje ima ulogu i svojstvo potrošača. Prava koje ima, ima pravo na robu garantovano dobro kvaliteta. A šta to znači? To znači da dobije robu koju plati za svoj novac kako je opisana ili slikom predočena, takva mora biti i u njegovom posedu. U garanciji ste odgovorili, tako da vas pitao koji su zabranjeni oblici trgovačke prakse.
Zabranjeni oblici trgovačke prakse su dovođeni u zabludu i nefer trgovačko poslovanje. Kažnjava se, prekršajna odgovornost postoji, novčane kazne, a postoji i oblik propisan kroz mogućnost kolektivne zaštite potrošača pred sudom. Šta je su usluga od opšteg ekonomskog interesa? Izvinjavam se, zaboravio sam na naše gledalce. Možemo zamoliti realizatora da uključe gledalce. Dragi gledalci, izvolite, postavite pitanje našoj uvaženoj ženi i gošći. Dajte svoj komentar. Pošto uvek što kažu, želimo sa vama da porazgovaramo. Izvolite, možete se uključiti i postaviti pitanje. Dakle, izvinjavam se. Usluge od opšteg ekonomskog interesa su sve usluge koje su od javnog značaja za potrošače, ali i šire, i pravna lica. U našem slučaju važno je za fizička lica, to osim komunalnih usluga su i usluge telekomunikacije i ostalo. Ono što je najvažnije, moram sada da ne bih objašnjavala koje su sve samo, da naglasim da u situaciji sada koja je poslednje vreme vrlo spominjana, a tiče se komunalnih usluga kao segmenta usluga od opšteg ekonomskog interesa, jeste prenos od februara meseca na javne izvršitelje određenih nadležnosti i pozivanje na plaćanje računa starih preko 10 godina i više. To je ne pozivanje, tako je, reći ću, već na neki način prinuda za plaćanjem. Objasnit ćemo šta to znači, ali to je baš zato i postoje objašnjenje za komunalne i usluge od opšteg ekonomskog interesa u odnosu na potrošača kao fizička lica i postoje određena prava. U praksi naših organizacija imamo dešavanja nekorektna od strane pružaoca usluga od opšteg ekonomskog interesa, tako što svojim aktima ograničavaju rok za podnošenje reklamacije. Dakle, negde piše da možete reklamaciju da uložite u roku od 8 dana, negde u 15 dana, svakako je to suprotno zakonu, tako? Da. Sa mnogim javno-komunalnim preduzećima smo komunicirali, ne samo naše udruženje, nego i vaše i ostala udruženja širom Srbije, i neophodno je da usklade svoje akte, to jest te akte donosi osnivač javno-komunalnog preduzeća, a to je lokalna samouprava. Saradnja s lokalnim samoupravama je neophodna i podsećanje, u suprotnom, ti akti kada nisu usklađeni i pogrešno informisanje i davanje rokova isključiva nadležnost tržišne inspekcije i zaista apelujemo na tržišnu inspekciju da o tome vode računa. O tome ne treba da vode računa udruženja potrošača. Naravno. Koje su obaveze trgovca u vezi sa reklamacijom? Kratko. Obaveza trgovca je da na prvo mesto odgovori potrošaču u roku od 8 dana, ukoliko smatra da ne može, sa obrazloženjem kako će rešiti taj problem koji postoji, ukoliko ne može da da rešenje, takođe mora da odgovori potrošaču zbog čega i prethodno kada daje rok u kome će rešiti taj problem, mora da ga obrazloži ukoliko je on, posebno za tehničku robu i nameštaj, duži od 15 dana. Kada na to tako odgovori i u predviđenom roku, onda mora i da ispuni. Obaveza trgovca je da ispuni potrošačev zahtev za online trgovinu kada je reklamacija upućena i traženje za odustanak od ugovora takođe odmah ili u najdužem roku od 14 dana. Postupanje po reklamaciji, odgovor trgovca na reklamaciju može biti pozitivno ili negativno. Mnogi potrošači nisu u dovoljnoj meri obavešteni, mada stalno o tome pričamo, pa se obraćaju tržišnoj inspekciji zašto nije pozitivno odgovoreno na njegovu reklamaciju, jer on smatra da je reklamacija osnovana i tako dalje. Potrošač se tržišnoj inspekciji može obratiti samo ukoliko odgovor nije dat u roku od 8 dana ili ukoliko nije dato obrazloženje, takođe se može obratiti tržišnoj inspekciji. A za pozitivan ili negativan odgovor, ne. Da, naravno. I koja je uloga tržišne inspekcije? Sad još malo da pojasnimo, pošto stalno se misli da je samo u pitanju da postupa u slučaju da trgovac ne odgovori na reklamaciju u roku od 8 dana, međutim, zakon je propisao još razloga. Tako je, pa kao što nagovestih upravo, i ukoliko ne da obrazloženje i odgovor kako će rešiti reklamaciju. Ako on odgovori na reklamaciju nekim paušalnim odgovorom ili ne opisom tog svog postupanja, jasno je dato, čini mi se u stavu 7 ili 8, ne mogu sada da se setim, člana 52. da kako
treba da se odgovori i u tom slučaju tržišna inspekcija postupa. Takođe, tržišna inspekcija postupa i u... Ona ima preventivnu ulogu i to se zanemaruje. To ne stoji u zakonu o zaštiti potrošača, ali stoji u zakonu o inspekcijskom nadzoru. I taj zakon je krovni zakon za inspekcijske službe, pa i za tu našu takozvanu tržišnu inspekciju. Preventivna uloga je zanemarena i nju na neki način vrši udruženje potrošača, a nisu uopšte ni zakonom, ani svojom delatnošću predodređena za to. Edukaciju kada vršite trgovcima, vi treba da je naplatite, a mi to radimo besplatno u cilju razvoja tržišta i unapređenja tržišta i naravno krajnje koristi za krajnje kupca, a to je potrošač. Kao što sam ja juče dao savjet jednom trgovcu, da li je u pravu što tvrdi da reklamacija nije osnovana, ispričam je i onda je rešio da prihvatit će reklamaciju potrošača, jer nama u interesu stvorimo ambijent i edukacijom trgovaca takav da naš potrošač lakše obrati svoje pravo. I to je dobro, i to radi i naše udruženje, ali ja ovog puta mnogi to ne rade i kaže pa ne, mi samo savjetujemo potrošače. Apelujem na tržišnu inspekciju da vrši svoju preventivnu ulogu. To je uloga tržišne inspekcije, da odlazi, obilazi posebno novoosnovana pravna lica i da ih edukuje u tom pravcu. Upoznajte naše gledalce kratko sa oblicima pravne pomoći koje su na raspolaganju potrošačima. Lutaju ljudi, ne znaju kome da se obrate, još uvek nije im što kažu. Na prvom mestu se uvek kada nastane problem obraćate trgovcu. Kada se taj problem ne reši na način koji vas zadovoljava, a nećemo sad govoriti kako je sve to, vi imate pravo da se obratite udruženju potrošača u svom gradu ili odete na sajt Ministarstva trgovine i pogledate koja su to registrovane udruženja ili savjetovalište. Možda je najbolje savjetovalište koje pruža konkretnu direktnu uslugu tokom trajanja projekta finansiranog od strane Ministarstva trgovine. Savjetovališta takođe mogu dobiti informaciju, svaki potrošač može dobiti informaciju na sajtu Ministarstva trgovine koja su savjetovališta za određene regione. Ukoliko ni to ne uspe, potrošače uvek, ali i ako uspe pomoć udruženja potrošača, potrošač uvek može da se obrati medijatoru. Oblici pomoći su i medijacija. Naravno, važno je da pristane jedna i druga strana. Zatim, vansudsko rešavanje sporova. Postoje vansudska tela, takođe mogu na sajtu Ministarstva trgovine da pogledaju koja su to tela i na kraju ostaje sudsko rešavanje sporova, to je znači sud. Opet i u tom sudskom uvek mogu pomoći udruženja potrošača koja na neki način prate čitav problem ili samo upute u tom finišu. Na neki način potrošači mogu da se obrate, ali ne znam kako funkcioniše u svim manjim mestima po Srbiji, besplatna pravna pomoć koju ima svaka lokalna samouprava. Ne funkcioniše ni u većim gradovima, odu kod nas u Novom Sadu pa dođu kod nas u udruženje. Tako je. Takođe mogu se obratiti zaštitniku građana, a mogu se obratiti kada su u pitanju zdravstvene usluge zaštitniku prava pacijenata. I ovo su svi oblici pravne zaštite pomoći. Zakon propisuje poseban upravni postupak zaštite kolektivnih interesa potrošača kod povrede prava najmanje 10 potrošača istovremeno radnjom ili istovremen način od strane istog trgovca. Da. Šta je zaštita kolektivnih interesa da objasnite potrošačima i kada će kod nas proraditi sistem kolektivne tužbe ako znamo da je Evropska unija pre neki dan donela direktivu, odnosno novi propis kolektivne tužbe da se uvodi kod svih članica Evropske. Da bi se primenila i sprovela kolektivna tužba, potrebno je da ona postoji u našem zakonu o parničnom postupku, znači u procesnom zakonu, da bi se sprovela pred sudom. Kada je u pitanju zakona o zaštiti potrošača, koji govori o kolektivnoj zaštiti, ona će se znači sprovoditi kada se ona bude uneta jasno, precizno i mogućnost njena bila moguća pred sudom kroz procesni zakon. A šta to znači? Praktično, ukoliko, na primjer, operatora mobilne telefonije, ukoliko više od 10 potrošača ima isti problem ili kroz određene opšte uslove poslovanja su prekršene određene odredbe operatora mobilne telefonije,
određeno udruženje potrošača može da pokrene postupak kolektivne zaštite ili kroz upravni postupak to može da uradi Ministarstvo trgovine. A Ministarstvo trgovine to može da radi i na drugačiji način, ne mora kroz kolektivnu tužbu, može kroz upravni postupak. Za sada. Dakle, ipak treba da se mi borimo da... Naravno, da, za kolektivnu tužbu. Za kolektivnu tužbu, jer ima dosta elemenata, što kažu, na terenu. Tako je, zato sam tužbu, namerno da. Navela usluge operatora mobilne telefonije, tu ih najviše. Jeste, imate jednu istu robu, na primjer, uvezili su jedan kontingent bofl robe, gde su prevarili hiljade ljudi. A tu, pa zašto ti, tu bismo za zaštitili ne samo te potrošače ili i druge, već bismo stali na put uvozu robe veoma niskog kvaliteta, samo ću tako reći. Ništa, i vaša organizacija i moja, nadam se, i ostale kolege će se sigurno boriti da se izmeni i zakon o zaštiti potrošača u smislu i zakon koji ste spomenuli. Procesni, da. Procesni da, put da, je tu najvažniji. Da, to treba pokrenuti odmah inicijativu, ne čekati da uđemo u Evropsku uniju za 30 godina. Ako trgovac ne prihvati zahtev iz reklamacije potrošača, ako protekne rok za davanje odgovora na reklamaciju kao i drugim slučajima povrede potrošačkog prava, potrošač može da podnese tužbu radi zaštite prava potrošača, jel tako kaže član 143 zakona o zaštiti potrošača. Kako se ostvaruje sudska zaštita prava potrošača, kratko naše gledalce da upoznate? Može putem obraćanja Ministarstvu trgovine, a može i obraćanjem Udruženju potrošača. Ne mogu da dam iz prakse svog udruženja povratne informacije kako to izgleda, kako je na sudu, kakav je ishod bio, ali postoji mogućnost. Tužbe, inače, i po zakonu o zaštiti potrošača i po ovom članu koje ste naveli, naši sudski organi ne prepoznaju na pravi način. Ne pričamo sada o potrošačkom sporu kao sporu male vrednosti, nego upravo zbog situacije koju ste naveli gde potrošač nije došao u mogućnost da uopšte mu se rešava problem jer trgovac nije ni odgovorio na njegovu reklamaciju. Proteći će neko vreme, ostalo udruženje ako imaju nešto povratno što bi rekla, ja bih voljela da čujem, da li jedan sudija se obazire na ovakvu tužbu. Mislim da i naše sudije treba edukovati, kao i trgovce. Mnoge stvari, mislim da... Da, zato što posmatraju potrošačke probleme i potrošačke sporove još uvek kroz zakon o obligacionim odnosima iz koga je to sve poteklo, ali ne... A ne kroz krovni zakon zaštite potrošača. Tako je, i potrošački spor, koji je spor male vrednosti, koji je definisan u zakonu o parničnom postupku, koji mora da se završi u kratkom roku, kao i ostali sporovi male vrednosti, nekako tako ne vide. Potrebna je edukacija, ali i podizanje svesti u tom pravcu. Prisetit će se oni. Draga, ja vam kao nekulturno gledati u sat, ali koliko vidim, imamo još 5 minuta do kraja emisije. A imamo nekoliko još važnijih pitanja da obratimo. Dakle, ja sam u prošloj emisiji imao čast da ugostim kolegu Alfirovića iz takođe organizacije potrošača Vojvodine, gde je tema emisije bila, i rekao sam da je rogobatni naziv, primoran sam bio da ga dam, jer je država za to kriva, emisija se zvala oživljavanje mrtvih predmeta. Vi ste spomenuli malo čas... Pa da malo preletimo preko zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku, član 166 zakona o izvršenju i obezbeđenju koji omogućava da se naplate određeni računi još od 10, 15, 20 godina i zakon o obligacionim odnosima. To su tri po meni zakona koje su u suprotnosti, odnosno član 166 sa ovim zakonom. Pa to malo da rasvetimo. Znate kako, s obzirom na to da je javnost informisana da će se izmenama i dopunama koje su stupile u februaru 2020. preneti nadležnosti i prenete su već na... Oko 1000 predmeta, uglavnom komunalne usluge. Komunalne usluge idu na izvršenje javnim izvršiteljima. Jesmo dobili gledalca na vezi, izvinjam se. Evo, odustaje. Najvažnije je da, ukoliko sada potrošačima dođe nešto na adresu kao rešenje o izvršenju ili predlog, a
odnosi se na neke račune koji su od pre 10-15 godina, potrošači treba da zahtevaju da imaju uvid u to da li je ikad pokrenut određeni postupak, da li je poslata tužba, opomena, utuženje i sl. Većina se možda neće ni setiti, neće imati dokaz da je platila, možda su neki i platili. Izvinjam se, imamo nekog na vezi, zvoni je telefon. Halo, dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite, uključite se u program, izvolite. Kupila sam mašinu za veš i oštećena bila. I na kraju čekamo sad da se vidi šta će biti. 41.000 sam dala za mašinu. Kurir je doneo, ona oštećena, jedna strana sva ulubljena i eto. Samo kažete kad ste kupili mašinu i na koji način, da ste kupili u prodavnici ili ste kupili putem interneta, da tako kažete? Prodavnici. U prodavnici. Kurirska služba donela, da. Kad ste kupili mašinu? Pre 4-5 dana. To je upravo ono što je koleginica govorila. Oštećenje koje je možda nastalo u samom transportu, a možda i poslata takva mašina, ovde je na trgovcu, zaista, da dokaže, jer nije prošao taj rok od prvih 6 meseci od kupovine, trgovac dokazuje da li je oštećenje nastupilo izlaskom iz radnje ili samim putovanjem kurirskom službom, a vi ne. Vi imate pravo na zahtev, a zahtev je sledeći. Da vam se vrati novac ili da nova mašina, naravno neoštećena. U ovom slučaju je jasno kako mora da se postupi. E sada, postoji par tačaka, a to je kada je isporučena mašina, da li su je njihovi radnici dostavili, uneli u vaš prostor, postavili, da li ste imali prilike da je pregledate ili je bio neko od mlađih članova porodice pa nije ni pregledao, pa ste naknadno javili oštećenje i tako dalje. Sve će to oni uzimati u obzir prilikom razmatranja, a ja vama kažem koje je vaše pravo i šta treba da zahtevate. Vi možete se obratiti za pomoć udruženju, eto i mom udruženju, zaštitu prava potrošača Prosperitet, pa će koleginica pravnica da obradi predmet u celosti bez, što kažu, ikakve nadoknade. Ovo što smo, znači, ovo je vrlo bitno, ova tri zakona, dakle, zakon obligacije... Tako je, na osnovu verodostojne isprave izvršenja će biti određena, sprovedena, a neka ne. Zbog zastoja u radu sudova ili njihove neažurnosti ili prebukiranosti, dobili smo informaciju da sada to sve moraju da urade izvršitelji i izvrše tu naplatu. Potrošači će se mnogi pozivati na zastarelost. Međutim, zastarelost po zakonu o obligacionim odnosima počinje da teče ili ne počinje da teče u sledećim situacijama. Često se govori o roku od godinu dana. Međutim, dug nikad ne zastareva, ne prestaje. Ali potraživanje određenog poverioca prestaje onog momenta ako se on godinu dana dužniku nije obratio i nije mu poslao nikakvo obaveštenje o dugu. I to treba svako da sada na prvo mesto zapamti kada se poziva na zastarelo. Znači, ako ništa nikada niste dobili, pa čak ni taj račun, ali ako račun jeste, ali pozivanje od strane poverioca, na primjer, preduzeća koje se bavi objedinjenom naplatom ili nije važno koja vrsta komunalne usluge, nije vas utužila, nije podnela predlog sudu za izvršenje i tako dalje, to prosto je zastaralo. Ali ukoliko jeste, onda ne možete se pozivati na zastaralost. Dakle, mi kao organizacija potrošača imat ćemo jako puno posla vezano za ove slučajeve. Tako je, ali ovde je važno da komora izvršitelja zauzme stav, sud i naravno udruženja potrošača pomognu u tom smislu, ali da ovi zauzmu stav. Jer ovde je stvar države, to jest sudskih organa, nije važno zbog čega, ali njihove neažurnosti i sada poticanja određenih potrošača. Hajde da za početak dobijemo informaciju da se možda kamata neće obračunavati, a glavni dug plaćati. Zakon o zaštiti prava na suđenju u razumnom roku koji je stupio 2016. godine, 1. januara. Potrošači, to jest fizička lica, taj zakon se odnosi na sve vrste suđenja i na izvršenja svuda gde je podnet imovinsko-pravni zahtev. Postoji mehanizam prigovora, žalbe i zahteva za obeštećenje.
pred Vrhovnim kasacionim sudom. Dok traje postupak, se mogu podnositi prigovor i žalba, a kada je postupak već prestao, onda i ovaj zahtev koji pominjem, po njima se mora brzo rešavati. Ukoliko potrošač podnese prigovor, a ne dobije odgovor, onda ima pravo na žalbu. Samo 30 sekundi ćemo probiti termin, ali moramo na ovo pitanje odgovoriti. U potrošačkom sporu se ne plaća sudska taksa za tužbu ako vrednost predmeta spora ne prelazi iznos od 500.000 dinara. To mnogi potrošači ne znaju. Molim vas samo kratko, u kojoj meri se primenjuje ova odredba od strane advokata, potrošača, čak i sudija. Čak i neki sudije ne paze na član 140 zakona o zaštiti potrošača. Niti advokati kada pišu Postoje advokati koji komuniciraju sa predstavnicima udruženja potrošača i konsultuju se vrlo. Znači, nema sujete, već jedna prava saradnja, stručna, po tom pitanju, zato što ni advokati ne mogu da budu prosto poznavaoci svake oblasti prava, a postoje advokati koji ne žele nekako da se informišu, ali apelujemo da pripaze na to, zato što je to važno za njihove klijente. I naši gledaoci da znaju, da ne kaže neću da tužim za 20.000, 28 zbog patika, nije to mali novac, znači nećete plaćati sudsku taksu ni prilikom podnošenja tužbe, niti prilikom donošenja rešenja od strane nadležnog suda. Da. Ovim bi završili večerašnju emisiju. Poštovana koleginice Nikolić, bilo mi izuzetno zadovoljstvo, nadam se i našim gledaocima sa vama. Čovjek da bi odradio još nekoliko pitanja, treba da ima na raspolaganju barem još sat vremena. Nažalost, eto, vreme je ograničeno, već mi signaliziraju iz realizatora da stalno probijam termin, a i nije mi žao, obzirom da ste vi moj gost. Hvala vam puno što ste večeras došli u ovu emisiju. Hvala vam što ste pomogli potrošačima da neke stvari shvate bolje i što smo ostavili ipak pečat, pogotovo što će se ova emisija sutra reprizirati. U 8.15 uveče što ćemo je objaviti na YouTube kanalu, što ćemo objaviti na sajtu Prosperiteta, tako da će na hiljade ljudi pogledati sve ovo što ste vi rekli i što ste ih večeras edukovali. Hvala vama. Važno je podsjećati informisati potrošače svakoga dana i na teme koje smo ranije spominjali, a i povodom nekih novih. Nadam se da će se odazvati uskoro još kojim vam pozivu. Naravno. Uvek. Dragi gledalci, hvala vam na pažnji. Želim vam laku noć, ugodan vikend. Čuvajte se, čuvajmo se što kažu i Bog će nas čuvati. Želim vam svako dobro zdravlje. Laku noć, prijatno.